Prema našim procenama, Ujedinjeni regioni Srbije dobili su oko 120.000 glasova. Najpre želim da zahvalim svim biračima koji su nas podržali. Svaka podrška je značajna i koristim priliku da čestitam Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci na zaista ubedljivoj, nikad viđenoj pobedi u Srbiji. Pred njim je sada ogromna odgovornost, jer mi smo ubeđeni da sa politikom stezanja kaiša građani Srbije nemaju čemu dobro da se nadaju. Nadam se da će neke od ideja za koje smo se mi borili na ovim izborima, oni koji će praviti vladu ih prihvatiti, jer inače ako se nastavi politika stezanja kaiša, ja ne vidim kako mogu da se povećaju plate i penzije, ne za godinu dana, dve godine, nego do kraja života naših penzionera ili do kraja radnog veka lekara i profesora. Dakle, siguran sam da politika stezanja kaiša vodi u pogrešnu stranu Srbiju i želeo bih da nova vlada u svakom slučaju napravi tu zaokret zbog građana Srbije. Što se tiče Ujedinjenih regiona Srbije, videli ste sami kakvi su rezultati. Mi smo jedina partija koja neće biti u parlamentu. Nisu nam davali šanse, drugima su davali, pa i tima koji su davali, neki su ispod nas. Šta da kažem, ja cenim sve građane Srbije i građane odlučuju na izborima koji će politiku imati prilike da se sprovodi u naredne 4 godine. U svakom slučaju, još jednom, ovih 120.000 ljudi koji je glasalo za nas, želim da im se zahvalim na podršci i prosto, što se tiče samih budućnosti Ujedinjenih regiona Srbije, mi ćemo imati sednicu predsedništva narednih dana i donet ćemo odgovarajuće odluke. Da li vi smatrate da je ovo početak kraja Ujedinjenih regiona Srbije, s obzirom da je u prethodnim nekim izbornim ciklusima praktično imali smo Srpsku radikalnu stranku koja je nestala sa političke scene, imali smo dakle mnogo takvih slučajeva, da li URS može da opstane naredne 4 godine dok se ne dođe do novog izbornog procesa? Pa to će samo vreme pokazati. Znači, ne možemo mi unapred da znamo šta će biti u naredne 4 godine. Nije važno šta će biti s Ujedinjenim regionima Srbije, nego šta će biti sa građanima Srbije. Jel se plašite šta će se desiti sutra sa vama lično, s obzirom da se pominje i otvaranje nekih afera u kojima bi mogli da budu i ljudi koji su sad u URS-u? Ne, ja sam u najboljim godinama. Što se moje profesionalne karijere tiče, vi znate da nije politika jedna stvar koju ja znam da radim. Ja sam u politiku ušao slučajno pre, ima evo, skoro 12 godina. Moguće da je došao